Mi smo svi ubeđeni da znamo da peremo zube. Da li je to istina? Znači, vi ste ovde doneli model vilice i zuba i doneli smo četkice. Posle ćemo pričati o razlici između ovih četkica koje ste doneli, ali hajde za početak da pokažemo kako se pravilno peru zubi. Obično svi peremo zube od ozgo na dole i od ozdo na gore. Da li je to ispravno pranje zuba? Ja verujem da svi peru zube, ali ih ne peru svi na pravi način. Nekada se podrazumevalo i to je bila jedina tehnika pranja zuba. Danas je to malo modifikovano. Vrlo je važno da se sama četkica, glava četkice, postavi pod uglom od 45 stepeni u odnosu na desni, da se ne pritisne jako četkicom, da se rade sitni kružni pokreti, da se radi lagana masaža desni i naravno pranje zuba. Koliko bi trebalo zubi da se peru dugo? 5 minuta, 3 minuta? Dok se ne operu. Šta to znači? Pa to podrazumeva, sad nećemo svi isto vremenski prati zube, ali negde da uzmemo neku sredinu 3 minuta je sasvim siguran period pranja zuba. Kako se peru zubi, kako peremo unutrašnji deo zuba? Vrlo slično kao i te spoljašnje površine i unutrašnje površine treba lepo naravno oprati. Na donjim zubićima, prednjoj regiji, ne treba biti baš toliko nežan jer se tu najviše nakuplja hrane. Naravno, peremo grizne površine zuba, znači svaku površinu zuba treba oprati. Postoji razlika između četkica. To je obično razlika u ceni. Za ljude to obično igra najveću ulogu. Ali to nije samo cena, to je i kvalitet četkice. Pa možemo tamo pročitati meka, srednje meka, tvrda četkica. Mi smo ovde doneli jednu tvrdu četkicu, meku četkicu i imamo ovde električnu četkicu. Koja je razlika između tih četkica? Evo ova jedino, znači četkica radi samostalno se okreće, ali koja je suštinska razlika između ovih četkica? Ja sam pristalica korišćenja mekadih četkica. Mekana četkica ima jako tanka vlakna, jako tanka vlakna, jako puno tih tankih vlakana i naravno onda može da uđe u sve međuzubne prostore koje inače jako teško očistiti sa tvrdim četkicama. Mekana četkica će vam teže povrediti same desni. Što se tiče električnih četkica, isto neka izbor bude sa tanjim vlaknima, mekšom glavom. Kod ovog modela električne četkice jako je dobra stvar zato što ona ima i senzor za pritisak. Nisu čisto kružni pokreti, već imate 3D pokrete, tako da apsolutno očisti jako lepo sve zubne površine. Na tržištu postoje i interdentalne četkice. Evo, znači mi smo doneli ove interdentalne četkice. One prosto služe da operemo prostor između zuba. Jeste. Koliko se čisto koriste interdentalne četkice i da li ih treba koristiti svakodnevno? Interdentalne kao i konvencionalne četkice treba koristiti naravno svakodnevno. To će vam reći svakako vaš stomatolog da li ste vi za interdentalnu četkicu ili ste za korišćenje zubnog konca. Interdentalna četkica se koristi tako što se stavi mala količina paste na nju i prolazimo između zuba gde postoji prostor, naravno bez da oštetimo same desni sa njom. Na tržištu postoji takođe veliki broj pasti za zube. Kako izabrati pravu pastu za zube? Pojedini stomatolozi govore da je neophodno uzeti pastu za zube sa fluorom, pojedini govore kako je fluor štetan. Imamo i paste za zube koje su potpuno prirodne. Šta nam vi preporučujete? Postoji jako veliki izbor pasta koje imaju različit sastav. Bilo da li u sebi sadrže fluoride, bio iskoristivi kalcijum i fosfate ili su na nekoj prirodnoj bazi. Jako je važno koristiti samu pastu. Mi ćemo sami napraviti izbor koju želimo da koristimo, naravno uz dogovor ili konsultaciju sa stomatologom. Veoma često stomatolozi kažu neophodno je koristiti konac za zube. Da li možemo da pokažemo kako se konac za zube pravilno upotrebljava? Evo na ovom modelu. Evo, izvolite vi konac, ja ću vam držati model. I da mi kažete kada, jel treba ujutro i uveče isto ili kako da znamo nekada konac, nekada interdentalnu četkicu? Toliko je stvari. Jeste. Niko od nas neće koristiti sve ove stvari ujutro i sve te stvari uveče. Stomatolog će vas posavetovati da li ste vi za konac ili interdentalnu četkicu. Vi ćete napraviti izbor električne ili konvencionalne četkice. Što se tiče korišćenja konca, on se koristi u slučajevima užeg međuzubnog prostora, gde nama ne može interdentalna četkica proći. Koristi se tako što uzmete jednu, da kažem,
količinu konca obmotate oko kažiprsta i pridržavate palčevima. Potom prolazite između zubića, polako sa jedne strane, pa drugi zub sa druge strane, izvlačite konac. Vodite računa da ne povredite i ne oštetite desni prilikom korišćenja konca. Ujutru i uveče također koristimo konac. Vi ste ovde doneli i aparat za tuširanje zuba. Kada koristimo, znači da objasnimo gledaocima da je to aparat koji ispušta vodu zapravo i na taj način čisti prostor između zuba. Kada koristimo aparat za tuširanje zuba? Aparat za tuširanje zuba je najbolje da koriste pacijenti koji imaju protetsku nadoknadu ustima. Ortodonski pacijenti koji imaju bravice i te stvari je jako teško... To su fiksne proteze zapravo. Jeste. Te stvari je jako teško očistiti isključivo konvencionalnim četkicama ili interdentalnim četkicama. Vrlo često nam tu konac ne pomaže uopšte i onda savjetujemo pacijentima da koriste oralni irigator ili aparate za tuširanje zuba. Oni rade po principu vodenog pritiska i jako lepo očiste same prostore oko bravica ili mostova. Postoje i vodice za ispiranje usta. Da li su one neophodne? Vodu za ispiranje usta, da li ćete koristiti ili ne, ili imate potrebu ili ne, reći će vam vaš stomatolog. Postoji više vrsta voda za ispiranje usta. Neke se koriste svakodnevno, neke se koriste posle nekih intervencija ili u toku lečenja samog problema sa desnima. U kojim slučajevima će nam stomatolog preporučiti da koristimo vodu za ispiranje usta? Apsolutno, svaki put posle uklanjanja zubnog kamenca, ukoliko postoji inflamacija upala desni, savjetovat će vam korišćenje neke od vodice za ispiranje usta. Jelena, hvala što ste bili naš gost. Hvala vama što ste me pozvali.